Ćao drugari, evo mene u još jednom videu i u današnjem videu pričat ćemo o raznim stvarima, ali šta hoću da vam kažem, spremio sam jedan poklon koji sam dobio, šta li se krivo unutra, a? Šta li smo to dobili kao poklon za novu godinu? Pogledajte, a? Vidi, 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 to je to. To je to drugari, vidimo se u sljedećem videu. Kažu, zapravo kao što vidite, dobra je priča, malo sam izvadio čisto da se vidi, čisto da se zna. Tako da drugari, šta ima, kako ste, jeste mi dobro, a? A, a? Vidi, vidi, kako lepo sija. Morao sam da ih pišam, ljudi moji, ne možete da verujete šta sam dobio za novu godinu. Na poklon od devojčica. Sigurno ne bi trebalo da prilaziš ovako. Gdje si mala? Šta ima mala? Kako si mala? Jesi mi dobro mala? A? Jesi mi dobro mala? Dobro. Zašto ja ovo pričam? Danas u videu ćemo pričati o tome, naravno, ovo mogu iskoristiti svi, zapravo, devojke mogu iskoristiti kada pričaju sa muškarcima, muškarci mogu koristiti kada pričaju sa devojkama, samo ovo nemojte koristiti zato što će vam se ovo odbiti u glavu, to sam siguran. E, okej, šta hoću da vam kažem? Hoću vam kažem zašto ja stavio ovo danas u ovom videu. Zato što često kada izađem, a vidim muškarce koji u prvi plan stavljaju to da se vidi da imaju novca, odnosno da se vide da nosi neki lanac, da se vide ključevi od automobila, da se vidi neka čuka, neki sat, nešto, znači da to bude viđeno, da to šljašti, znači koliko nas ljudi vole onako kada to šljašti, kad to ima, kad se to šareni, kad to ide, razumete? Šta hoću da vam kažem, to su stvari neke koje su nekako socijalno neinteligentne. Zašto? Kad stavljate nešto, kada želite da uspostavite konverzaciju sa nekom devojkom i pričate sa njom, samo da vratim ovaj paketić. Dakle, kad želite da vratite, da pričate, znači, dakle, kad želite da pričate sa nekom devojkom i ako u prvi plan želite da uspostavite neku konverzaciju i ako u prvi plan stavljate to da imate, da ste besni, da ste opasni, da nosite zlatne kajle, da ste ne znam nija mišićavi, da ste ovo, da ste ono. Mislim, ne kažem ja ništa, nemam ja ništa protiv ove ljudi koji vole to i koji dobro to nose, ali ako već nosiš nešto, onda gledaj da to ne bude, ne znam, svi moraju da vide da ja imam zlatan lanac, ili svi moraju da vide koliko ja zapravo mišiće imam i koliko sam nagruvan, ili svi moraju da vide, ne znam, kako ja imam sat, ili ne znam gdje ja imam brojanicu. Jednostavno kažem, hoću da zanemarite sve te stvari, zato što te stvari zapravo nisu bitne kada pričate sa nekim. Ok, poželjno je da lepo izgledaš, da si super obučen, znači što si bolje obučen, to više stvari nekako govori o tebi, ali što si više izraženiji i izbačeniji, to si više odbojan u ljudima, zato što ljudi na nekom nesvesnom nivou osjećaju da je to nekako stavljeno u prvi plan, a da nije u prvom planu stavljena vaša ličnost, odnosno vaše osobine, vaš karakter. Dakle, možemo imati ogromne mišiće, možemo imati brdo para, možemo imati, ne znam, ovakve neke lance, ali nije to ono što treba da stavimo u prvi plan. Znači, početak konverzacije, uvek na početku konverzacije, kada s nekim stupate u kontakt, sa nekim ko vas je zainteresovao neki način, treba da imate neki stav, odnosno neki vedar stav, da kad započinjete razgovor sa nekom osobom, to bude na nekom nivou vedrine, vedrog duha. Odnosno, da ne bude ono, ej, čao, ili tako neka dosadna priča, ili neka glupa fora, ili neki
početak gdje ne znam ti ni ja, gdje ne znate šta kažete, gdje ste zbunjeni, nego jednostavno da najnonšalantnije pristupite razgovoru sa nekom osobom, odnosno da se već dugo, dugo poznajete sa tom osobom, kao da je razgovor između vas nešto sasvim prirodno. Naravno, to ne znači da ćete početi da pričate nešto što nema veze s tom osobom, kao da je znate ceo život, ne, nisam mislio na to, nego da se prirodno ponašate od početka razgovora. Zašto ovo pričam? Zato što dosta ljudi vidim uveče kada izađem ponekad i kada pričam sa ljudima, vidim da na početku razgovora dosta se neprirodno ponašaju. Odnosno, šta znači neprirodno ponašanje? Neprirodno ponašanje je sve što radiš, a što nije u skladu sa tvojom ličnošću, što nije u skladu sa tobom. Znači, ne znam, odjednom smeješ se na silu, a ništa ti nije smešno. Znači, to je neprirodno ponašanje. Menjaš boju glasa u neku, ne znam, izveštačenu koja nije tvoja prirodna boja glasa, pa onda spominješ neke stvari koje recimo inače nikada ne bi spomenuo, stavljaš recimo neku svoju moć u prvi plan, ili stavljaš nešto u prvi plan što zaista nema veze sada sa vama kada pričate. Na primjer, znaš, recimo ja vozim to i to, ili imam to i to, ili razumete, znači šta hoću da vam kažem. Znači, sve će to delovati nekako neprirodno i kada pričate sa nekim, ta osoba će osjetiti zapravo da vi niste prirodni u tom razgovoru i da imate potrebu da ističete nešto što apsolutno nije u ovom trenutku ni bitno, da ima bilo kakve veze sa tim što vi pričate. Dakle, da jednostavno kada pričate sa nekim, trudite se da budete maksimalno opušteni i maksimalno prirodni. I apsolutno nije bitno šta ćete reći na početku. Možete pitati osobu nešto što vas zaista zanima. Dakle, pitate nešto osobu što vas zaista zanima, što ste kod nje primetili. Postoji nešto što se zove observacija. Observacija znači primećujem nešto kod te osobe, recimo gledam u tu osobu i primećujem na njoj kako je baš dobro raspoložena, ili primećujem na njoj kako ima baš dobar stil za oblačenje, dobru komunikaciju na primjer, ili primećujem na toj osobi kako ima dobre neke osobine, ili primećujem na toj osobi kako na interesantan način zna da postavi pitanje. Ili sve to što primećujem, sve to što mi ta osoba pruža da vidim, i ja na osnovu toga postavim neko pitanje. E sada, dakle, znači kako da primetite nešto i da to prokomentarišete. Znači, možete pitati osobu za neki detalj koji vam se kod nje dopao. Ili možete pitati osobu šta ona voli u životu. Recimo, šta je u životu voli da radi kada želi da se opusti. Ili recimo, šta voli da radi u životu kada želi da uživa u nekom vikendu, ili da ode negde van grada, ili tako to. Ili da li ima neki hobi, ili ovo ili ono. Nije li bitno. Sam početak konverzacije nije toliko važan u odnosu na to u kom smjeru će razgovor ići. Zašto ovo pričam? Zato što kada ljudi krenu da pričaju i počnu onako da se ponašaju malo neprirodno, obično odbijaju jedno drugo. Ako devojka isto nije sigurna u sebe, ako muškarac nije siguran u sebe, i ako oboje ulaze u tu komunikaciju sa maskama, odnosno ne kao autentične ličnosti, nego sa nekim određenim gardom i sa nekim stavom, ne znam, da nisu to što jesu, to će se osjetiti na samom startu i jedno i drugo će delovati jedno drugom odbojno. Znači, ovo je zašto ti neke devojke ili zašto ti neki muškarci deluju odbojno kada počneš da pričaš sa njima. Zato što uđete u razgovor pod maskom, znači ne uđete u razgovor kao autentični, opušteni, prirodni vi, nego uđete pod maskom. I to će jednostavno na samom početku, to će učiniti da osoba izgubi interesovanje
kada priča sa vama, ili da vi izgubite interesovanje prema nekoj osobi kada pričate sa njom, i onda ćete reći da se folira, da laže, da ovo, da ono. Znači, primetit ćete dosta tih nekih loših, ajde da kažemo, osobina kod te osobe. To je ono što želim da vam kažem. Kako izbeći sve to? Izbeći na takav način, tako što ćete primetiti nešto što je dobro u svemu tome. Odnosno, primetit ćete kako, recimo, ta osoba radi neke stvari zato da bi postigla neki svoj određeni cilj. Je li tako? Znači, koja je to neka dobra namera iza ponašanja te osobe? Šta se to krije kada osoba uđe u razgovor sa vama, nije autentična, nije prirodna, nego pokušava da bude nešto drugo? Shvatit ćete to na način da jednostavno ta osoba pokušava neki svoj cilj koji je zacrtala u glavi da postigne. Šta to može da znači? To može da znači da jednostavno, ako pričate sa nekom devojkom, ste započeli komunikaciju i ta devojka vam odgovara onako, hoće da ispadne oštra ili opasna ili jaka ili namazana ili ovakva ili onakva. Šta je zapravo njen cilj u njenim odgovorima, u njenom ponašanju? Njen cilj je da na neki način zaštiti sebe, ali tako, to je dobra stvar. Zašto? Zato što ona vas još uvijek ne poznaje, vi to trebate da budete svjesni toga. Njen cilj je da zaštiti sebe i da postavi neki stav kao, ajde da kažemo da postavi neki stav koji će na vas uticati da se ponašate prema njoj sa pažnjom i sa poštovanjem. Dakle, toj devojci je bitno poštovanje. Da. Dakle, kako da pročitate koja je namjera iza nečijeg ponašanja? Namjera iza nečijeg ponašanja je obično pozitivna, samo što ljudi rade neka ponašanja koja mi tumačimo negativno bi postigli svoju dobru namjeru. Dakle, to je obično kada pričamo sa nekim, znači kad počnemo da pričamo sa nekim, ne ulazimo autentični u razgovor, već ulazimo u razgovor sa nekom maskom i imamo neka neprirodna ponašanja koja nisu deo nas, koje smo pokupili od društva, čuli u društvu, ne znam, vidjeli na televiziji, vidjeli ovamo, vidjeli tamo, i ta ponašanja smo usvojili kao svoja ponašanja i sada manifestujemo ta ponašanja u našoj realnosti. Dakle, šta želim da vam kažem? Ponašanje koje nije prirodno u skladu sa nama. Odnosno, kakvo je to ponašanje? To ponašanje može da bude nešto kada mi neke stvari koje apsolutno nisu važne ističemo u prvi plan. Recimo da smo ili besni ili opasni, ili da smo, ne znam, ovakvi, onakvi, žustri, ne znam, da radimo neke radnje, neke stvari koje potiču iz neke naše nesigurnosti. Odnosno, svako ko ima potrebu da se ponaša negativno u životu, nasilnički, znači da je duboko u dubini sebe nesiguran. Sad kažem, jedno je kad ti želiš sebe da zaštitiš i želiš da zaštitiš nekoga svog, i to ne opravdavam, znači nasilje ne treba da postoji jer sve može se reši ono mirnim putem i razgovorom, ali kada ljudi imaju potrebu da budu agresivni, da budu preterano dominantni, da budu, ne znam, napadni, da napadaju druge, obično to rade iz neke svoje nesigurnosti. Šta hoću da vam kažem ti? Hoću da vam objasnim kako da pročitate nečije ponašanje i da znate koja je namjera iza tog ponašanja. Odnosno da tu osobu koja radi takvo određeno ponašanje shvatate na jednom dubljem nivou, i samim tim kada toj recimo osobi pokažete koja radi neko određeno ponašanje na loš način, ona će vas jako, jako ceniti i poštovati iz tog razloga, zato što će imati osjećaj i vidjet će da je vi bolje razumete od drugih ljudi. Kogod radi neko ponašanje koje se ili vama ne sviđa, ili se vama ne dopada, ili vi jednostavno ne želite to ponašanje da prihvatite, znajte da taj neko sa samim tim ponašanjem ima najbolju namjeru, samo jebi ga, nažalost, radi loše ponašanje. Neka devojka, vi pričate sa njom, i neka devojka krene da priča sa vama na
na neki određen način, na žustar način, recimo, ili na odbojan način. Šta ona pokušava s tim? Ona pokušava s tim da da vama do znanja da ili, recimo, ne želi da priča sa vama ili da vi spustite loptu i krenete nju da poštujete. Znači, šta je njoj bitno u ovom trenutku? Njoj je bitno u tom trenutku da vi nju poštujete, zbog toga priča sa vama na određen način jer želi da zaštiti sebe, svoju ličnost. Tako da je to izuzetno, izuzetno dobra stvar koju ona radi za sebe, samo to može mnogo bolje, ali ona za bolji način ne zna. Znači, kada neko ima potrebu da bude agresivan ili odbojan ili tako nešto, znajte da se iza tog ponašanja krije jedna dobra namera i vi ćete tu nameru prozreti. I kada prozrete tu nameru, vidite koja je to namera. Znači, iza svakog ponašanja stoji neka namera koja je dobra. Vi ćete onda moći da kažete toj osobi, odnosno da je adresirate, da je kažete da nema potrebe ili da shvatate zašto tako reaguje i shvatate iz koje potrebe ona tako reaguje. Sad, moguće desi se da nekad omašimo, desi se da nekada zapravo mislimo da osoba reaguje iz jedne potrebe, a dok osoba reaguje iz sasvim druge, ali recimo kada ja vama kažem, a pa dobro, ne moraš da budeš tako odbojan, ne brini se, mi te poštujemo ili ja te poštujem, nemam nameru uopšte da te povredim, niti da budem loš prema tebi, niti bilo šta. Ti ako recimo stvarno imaš tu nameru, ti ćeš shvatiti, aha, pa vidi, ovaj lik zaista me razume, znači zaista nema potrebu da me ili ne poštuje ili povredi ili bilo šta. Znači, aha, okej, nemam razloga da budem odbojan. Ali ako nije to, ako znači tvoja namera recimo nije da budeš zaštićen, nego tvoja namera je ono samo da odeš, da te neko ne smara, ti ćeš reći, je, slušaj, nije to da me ne poštuješ, nego ja samo želim da odem i ne znam, ni ja da radim nešto svoje i to je to. Dakle, opet ćete shvatiti, kad pričate sa nekim, shvatit ćete šta ta osoba zapravo želi. Shvatit ćete šta je njena pozitivna namera iza takvog ponašanja. Što znači, kad pričate sa nekim, prozrete njegovu nameru, odnosno i onda mu kažete i proverite, vidite da li je to ta namera. Da li sa takvim ponašanjem koje se vama recimo ne dopada ili koje vi ne tolerišete, postiže željenu nameru. Dakle, isto tako kad pričate sa nekom, isto devojkom i započne razgovor sa njom i ona vam kaže, recimo, znaš šta, zauzeta sam, ne želim da pričam, nemam vremena ili tako to, vi u tom trenutku shvatite to na način da ona jednostavno nije zainteresovana, znači da ona jednostavno nije zainteresovana i ili da želi da bude sama, ili da želi da ima neki svoju slobodu, ili da trenutno nije raspoložena za razgovor. I onda vi možete da kažete njoj, recimo, u redu, ako nisi raspoložena za razgovor, ili ako želiš da budeš sam, ne želim da insistiram na razgovoru sa tobom, ostavit ću te ovdje, želim ti prijatno veče, i to je to, okrenete se i odete. Dakle, budete muškarac koji je svestan socijalne situacije, svestan je tuđih namera, svestan je tuđih potreba i svestan je da ne trebaš da insistiraš. Gledajte, što više insistirate u nekim stvarima i što ste više, ajde da kažemo, napadni, što ste više, ne znam, dosadni, to vaša privlačnost u nečijim očima sve više i više pada. Što ste više socijalno inteligentni i što više nemate potrebu da insistirate, da radite neke stvari koje nisu socijalno prihvatljive, to će vas ljudi više poštovati i to ćete biti privlačniji i zanimljiviji drugim ljudima. Dakle, vi kad kažete recimo devojci, e, u redu je, ne želim da insistiram na razgovor, ne želim da te uznemiravam, slobodno, ako želiš da pričam, možemo da pričam, ako ne želiš da pričamo,
idemo svako svojim putem i ostalo, ona će onda shvatiti, ona čak i ako jeste zainteresovana, ali glumi nezainteresovanost, ili hoće samo da vam da do znanja da ne budete dosadni, ona će reći, e pa dobro, možemo da pričamo, ali nemoj da, znaš, nemoj da me napadaš ili nemoj da budeš napada na Valentan i tako to. Znači, aha, znači ona hoće samo da priča. Ok, hoće samo da priča, čim hoće samo da priča, to mogu da shvatim, aha, znači, želi da priča sa mnom, želi da me upozna, da vidi ko sam ja, kakav sam ja, ali ne želi odmah sa mnom da radi neke stvari, ili da nešto radi prenaglo ili preterano brzo iz svojih nekih ličnih razloga. Dakle, isto na takav način možete da jednostavno osobu da pročitate namjere druge osobe mnogo jasnije. Šta ne valja i šta treba izbjegavati? Treba izbjegavati na samom startu ulaziti u konflikt kada neko krene da bude odbojan ili ne znam, malo više onako arogantan, treba izbjegavati da i vi uđete u taj klinč sa tom osobom, nego ili da budete iznad te situacije i da pokažete da ste gospodin čovjek, da znate da komunicirate, da ste socijalno inteligentna i svesna osoba koja ume da prozre namjere drugih ljudi. Dakle, izbjegavati konflikt i izbjegavati fight na samom početku konverzacije, izbjegavati raspravljanje, ubeđivanje, to su neke stvari isto drugi ljudi ne privlače. Ne privlače ih ljudi sa kojima se raspravljaju, sa kojima se ubeđuju, sa kojima se osuđuju i sa kojima moraju da ispravljaju neke, ajde da kažemo, krive drine. Dakle, to su stvari koje treba izbjegavati u konverzaciji. A šta je privlačno na početku konverzacije? Privlačno je pokazati sličnost sa drugim ljudima, složiti se oko nekih stvari, to je privlačno. Privlačno je pronaći neki zajednički jezik u nekim stvarima i privlačno je podeliti što više dobrih stvari, zajedničkih, sličnih u kojima se slažete sa drugom osobom. Znači, to je za početak, ajde kažemo, konverzacije i za upoznavanje, ono neki ajde kažemo win-win dobitna kombinacija. Tako da ovo je prvi deo ovog videa i nastavit ću da pričam o ovome, znači od početka konverzacije pa sve do ulaska na sastanak, pa do ulaska u neku ozbiljniju vezu. Zapratite naš kanal, subscribeujte se, lajkujte, šerujte, ostavite komentar ako vam se dopao i vidimo se u nekom od sljedećih videa. Uživajte u novoj godini, želim vam sve najbolje i želim vam da dobijete poklon kao ja što sam dobio. Ok, čao, vidimo se drugari.